Medonja Almina Karića. Može ima 9 metara. Pa vidim da je ovo. A što kako ćeš boći to onda? To je drugo. Kako se on ponaša sa 804? Da. Aj, četiri, to ništa ne smije. Ti njemu digni to, moraš mu digniti kretanje, moraš mu digniti sve. Ja, no, njemu šta ja radim, koliko mi treba. Koliko ga ti sad kad ga pripremaš, vremenski? Drugi, dobro, da kao na njega mislim. Koliko... Da ti ja jedno kaj, njemu ne treba mnogo pripremiti. Njemu mnogo pripremljen ne treba. Njemu sam treba stili. Čekaj, on je sad 7. godina, jel? U 7. godini. Ušao? Jesu, ušao. Jesu. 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 Dok nisam imao ove sad pobjede. Svaki ti ovo mislio, haj proće, i Husika, i ovi, i oni, sad neće niko. Sad mi je, sad, eto, trebali tamo kod Josipa, nije se dogovorilo. Moramo ići. Jel, jedan puta nije dodatno vrijeme, Benito, kod Zireta i ja sam vratio vola. Gumene treba u Bosnu. On dotirio najveći u pola sedam, a mi trebali Bosnu, peti po redu. On dotirio u pola sedam i kaj koliko je para da se vodi, rekao, sine, pusti me da ručam. Dosta sve. Da imam za napakut, to je moja napakut. Što je to? Vlaco, ovo je fin, nema šta na izgled. Nema šta ću. A provjeren. Ovo je to, najbitnije. Provjeren. To, nemojte, to tamo ima eksira, morate. Ima eksira, ne. Vidi, vidi. To da se bude, a... Ja kajem samo onaj, njemu kad borbu trebamo više sile nego treta. I ako si ga dobro prije pripremio, zadnje vrijeme ga usili... Da, ja moram stati 10 dana najmanje. Mara? Ma ja. Nikad ne. Nema veze ko je šta je, bodi se, mora se bost pol sata, mora neki prazan, samo. Znate već sve. Mi se stari tu kod nas sve. Ma sve vi znate već šta i kako treba. Znam ja sve, to ti se volim, sam došao ne ovaj... Još ti mi hvalaj da vidimo gdje. Vidimo. Da li će Medonja promijeniti vlasnika? Rekao sam joj Mašću. Pa rekao sam Mašću, reci meni. 15 je za prodat. Ja mogu cijeniti 17, 18, 20, 100. 15 je da je ovo za prodat. Izdole še. Nigore, ni dole, ni ovo, ni ovo. Znači, ja mogu cijeniti, ako hoš da cijenim 17. Ajde. Na trebao je Habibić, sad zvao me 2. maja. Ja rekao, nije problem, hoću, tako je, sam se kukao, jer ga vidit ću, pa šta ti ja, hoćeš ti pare i paket, pa daj meni 2 pare. Pa je li tako? Moje oči, to sam mu oči reći, da sam mu rekao 5000, puno je malo, pa šta ti misliš? To za borbu? Ja, kaže on meni... KM-ova, ovdje u KM-ovima. U KM-ovima. Znaš ti da je on sa Zlatanjom uzimao 7000 i to prije 3 godine, 4. Ne dani. Sa lakšim volom. Ima i tu ekcija. Hajde. Ajmo mi sjest, top piće, sve pa ćemo mi. Nije jebo ti volao, nisu biti. Ajmo jedem. Hajde, Amedu, hajde, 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 haj
Gdje ćeš, bol? Ajde, ajde, ajde. Hoće se drpat. To je to. Medonja, Almina, Karića. Da li će doći do transfera Aco Bata? Ćemo, sad ćemo sve. Sad ćemo da vidimo. To je ti rekao cijena, mi smo plus svoje. Jes, to je to.